zadaješ zadatke, pa zašto na Super Mario imam nivoj i oni? Jeste. E sad imamo novi nivo, evo sad ću ona ti kao. Ajde, Anđela, šta je dalje? Pa potencijalno. Za desanka nije urodila plodo, malo li je? Ne, sad je trenutno potencijalni izbor za dečka. Kakav izbor za dečka? Potencijalni izbor za dečka, pa će onda biti sljedeći. Bravo, napredujemo! Ali ne imam još jedan, nije ni to sve. Svaka ti čast, kako si uspeo ovo? Pa vidi, nije bilo lako, ali hvala što ste verovali u mene. Tako je, obrati se ljudima. Šipuri. Hvala svima što su glasali. Šipurci, Anđeli, Gastuzi. Anđeli, ni Gastuzi, Gastuzi, ni Anđeli, Šipurci. Turci, čaj se, njih nema. Šukran. Ivo, sigurno šaj. Šukranovi. Da. Jo, jeste, pitanje ono je bilo da. Ne želim da uskačemo, mladi namiju. Ne, stvar, ali nije to posljednji, imamo i mi još, nego da taj sad. Ajde, idi gradaciju, molim, tako nije, ako ti nije dosadno. Okej, nećemo, kasnije. Ne, što da ne. Pa ništa. Znači, upo je uži izbor. Jeste. Potencijalni izbor. Da, uži ovo, znači da ih ima još. Ali potencijalni uži izbor. Da. Pa ne, rekla sam mu ja, morat će da nauči tu drugu strofu i to sve, da se potrudi. Malo sam, sa Milicom ćemo to da vidimo. Morat ćete, Milice, drugu strofu posle emisije ili sutra kad budete imali vremena. Da. Evo, sad mi je rekao da bi volio, nego ne želi da vas ometa, da vam vremeti vaš... Sve je okej, eto. Slobodno angažujte malo, Milicu. Ti na njega deliš... Šahis! Jeste! Kao lek! Da bude lepši, da bude meči... Lepši i teško! Brufence moje! Da dođi do tebe, da dođi do tog čarobnog prvog pačića. Step by step. Stepenica po stepenica i... E, hvala vam, divni ste. Vas dvoje kao film, a Miličin glas je kao narator, ja to mogu da zamislim, da. Morgan Freeman. I onda su njih dvoje, da. Ne, ona će da ga uči definitivno, sad su se dogovorili. Meni je rekao, nije znao kako da priđe ženi da je ne ometa, evo sad, stvarno. Eto, sad imam razlog. Ja mislim da će Milica obe ručke da prihvati. Jeste, evo, rekla je, naravno. I ne sumnjam. Ba, 7 dana sam ga učila da čitavu pesmicu, nije naučio. Znao sam ja pesmu, ne oko trebam njoj da recitujem. Da pređe ove levele, morat ću što pije da nauči. Tako je. Ne, nemoj mi prići, hoću da iz daleka želim i volim ta oka dva. Dobro, jer ljubele me lepa samo dok se sreće, lepo samo dok se čeka. To samo od sebe nagovešta i nam. Bravo! Anđela, mislim stvarno da je ovo. Pogrešio je dve reči, ja to ne bih... A druga nema druga. Biće bolje, Ivana, biće bolje. Ali stvarno vas dvoje, kako vas Milica ovim glasim njenim opisuje i kako vam recituje, stvarno tako vas ljudi doživljavaju. Nevjerojatno da ovo stvarno nismo gledali dugo i da uživaš. Šta u njima probudim nešto? Milice, neki i navijaju da se ne smuvaju da bi što duže ovo telo. Kad se smuvaju, onda ova čežnja, kažu da je čežnja najlepše stanje. Ma meni ovako super, Ivana, ja ništa ne bih tu mijenjala, ni dodavala, iskreno. Ja sam osedeo polako ovdje. Majke mi, ništa ne bih dodavala, ali kunem ti se. To sam htjela prije da ti kažem, pošla mi misao. Kad sam ti rekla nešto ću treći, pošla mi misao. Tu ti je sad misao. Ništa ne bih mijenjala, ni dodavala. Samo ovako da bude i meni je super. Eto, iskreno, zanimljivo mi je, prija mi. Da, draga. Aj što mi prija, nego što mi postalo zanimljivo odjednom. Ali poželiš sigurno neka, mislim, non stop se zajedno. Poželiš da ga zagrliš, bar onako. Pa ja bi zagrlio. Dođi, evo. Dobro, da nije prijateljski, da se mazi. Pa nije ovo prijatelj. Njuškate, kako da... Pa jedno čekam to. Tamo negde u julu bić. A kako se zove? Evo malo pre, ja legu tu malo diskuriram. Evo, prišao sam prije. Kad ona jebe li ti zezanje, ja gledam. Pa ti u šoku. U šoku, majke. Ja mislim, ako bude ikad došao moment da je poljubiš, da ćeš ti trebati. Ali njemu se ne žuri, Ivana. Ali ne, on to predstavlja drugačije. Vjerujem mi, i on je u fazonu, vidim ga ja. Njemu je ovako odgovara i previše on to priča o tome, a više mu ovako prije i odgovara. I baš ta čežnja, da, odgovara mu. Vidim da mu to odgovara i da mu prije. Ne, mora da bude filmski. Hoću cijela situacija da bude. Slušamo mi njega i ovako. Razumeš, sve rekao spontano, hoću i taj poljubac da bude onako svetski. Da znam da smo se ovdje poljubili prvi put i da kažem... Kao logično. 2056. Vidiš kakvi smo bili kad sam se poljubio prvi put, a prošle godine drugima. Čekaj, a to što ti njega teraš da pije, to mi je top. Zamisli ti ove moje... Bože me, prosim, meni je to logično. Nek me osudi ko hoće. Kad neko cvrsne, tek onda vidiš ko je šta je. Tako je, jer svi su pili na poču. Ili ja imam loše iskustvo, ali tako je, da, svi su lako kad su... Ovo je moje novo iskustvo, ovo je sad novo iskustvo. Ja hoću da vidim ono pravo. Vjerujem, Ivana, naravno da se slaže s hvalati. Ne, nego te razumem, ne slažem se ja ni sa kim, ali te razumem. Ne, razumiješ me, da. Realno je da čovjek koji pije
15 plus godina i sad ne pije mjesec i po dana, da ovo nije njegovo pravo i potpuno lice. Ne kažem da on nije ovakav trenutno, ali ja ne znam da li ćemo biti tako za 2 mjeseca. Daj ti da popiješ da ja vidim ko si ti, sva tvoja stanja. Moja stanja, evo sva vidio, evo ti znaš. Znači ja kad sam nervozna, ja kažem idi ovo ono, dobro, ti popiješ se. Vince ovdje, stvarno. Ja kad popijem, znači, padi gaćice sa mene, znači, mene, ali ja sam njega upoznala samo kao divno, koji recituje, koji je pažljiv i fin i sve to preslatko. Ali prosto želim da vidim da li mi se dopada i ta njegova neka, da kažem, nazovi druga strana. Pa ja da sam pijan, ja da sam pijan i da recitujem desanku, bilo bi, sad ću ti priđen. Ne, tvoja dva oka, tri. Sad ću ti imati tri oka. Molim Mića. Da vidi sve kakve. Da li bi ti podržavala vezu sa njim, bilo vez da on na primjer počne da pije? A pa šta pije, jednom sebiću pijem ja. Moja, ne, jednom sebiću pijem ja prva. Moderno i urbano, najbolje reći da zabravi. Pa ja pijem, ja ne čujem. Ja utorkom prva sam ta koja pije i voli da pije. Mi ne, mi ovdje smo ograničeni, možemo samo taj dan. Da, naravno. Što ne tražite vi od drveta nešto? Samo da je normalan da mi se ne razumiješ šta mi... Da ga primiš tako? Tražit ćemo. Pa to me ti. Ti sam. Alkohol, tako da ga primiš. A naravno, zamisli ti da ja doživim tu neke scene, da vidim neko njegovo ponašanje koje mi ne odgovara, to bi bio kraj, mislim, realno. Kako desanka kaže tvoje oka dva, on pijan tvoje četiri oka. Jer ja kad pijem, Mićo, vi si svi znate moje ponašanje. Ja želim prosto da vidim ko je on kada pije, razumiješ? Jel čekaj, lepa, samo dok se ljubav. Jaj, dobro, pratit ćemo vas i... Ali stvarno, ovo nisam doživio u životu, evo za 32 godine to. Jeli bre, kad ćeš ti da kreneš da piješ? Sećali se mi će ovakvi? Ali meni ima smisla, ovako kad kažeš jeste čudno. Ja hoću. Gotovo ti koji voliš da... I hoću baš sa njom. Ovako da razmišljaš, ima smisla. Hoću baš sa njom da popijem, brate, tu famoznu flašu vina. Ubite se, ko majke. Hoćeš majke, oni će tek onda da gaćice padaju same. To će što uđe u mene. Druže, kad se uradi ALC, kad se kone GSTZ plus ALC, znaš ti šta je to, brate? Dobro, hvala. E, ajde da čujemo malo po nekog koga i vi komentarišete. Ša, dobroveče, da čujemo tvoj komentar. Ja se spremaš, nešto? Da vidim, eto, dirni prste na nogama, čisto da vidim da li je moguće. Ne, čekaj, ne mogu šino se zavešno. Znaš šta je rekao, ša? Ja, samo da kažem. Da će sam sebi da popuži... A, znam, znam! Ne sam sebi. Da ću svima plus sebi gratis. Imamo vremena do jula. Mi su obradovali. A vi budite pametni pa iskoristite ša kao oni žetori za veš mrzinu. To je ono čuvanje za celo društvo. Ne, Ivana, da sad ozbiljimo malo... Jel bi ti odrepao od Desanku? E, ja ću da im odradim desanku. Znaš kako ćeš sada kasniti? Čudne ženske, čudna rabota, moj ne, čudan je reality. Reality je čudan. Šta? Znaš kako će da kasne Neša? Pita me Ivana da odrepujem desanku, ja kažem odradit ću desanku, ljudi me su loši. Ja hvala Bogu ne razumem ništa da ovo. Ništa, nija nešto. Kamo sreće. E, ša? Tvoji komentari su predobri, hoću da kažem kakve reakcije izazivaš zato što pa, ti odmah se obećavaš, puneš se. Ne, gledaj ali ovo. Si baš siguran u to što kažeš? Čim pa si rekao ja sam da bi sam sebe orao ja dalje, zadovoljio? Ja i dalje stojim pri svojim rečima. Samo sada neću da se svađam, hoću normalno da ovo iskomentarišem. Kao ništa onda, žalim ne, se, sedi. Najiskrenije. Meni je totalno Anđela fejk i ja stojim pri tome, meni je to, pa moram iskreno da pričam, bilo bi drugačije od svega onoga što sam pričao i, znaš, želim da budem svoj nekako, ja znam da bi trebao da idem u korak sa realitijem i da bi trebao da budem neko ko će da podrži, ja podržavam, znači Galeta stvarno tome, ako njemu lepo, meni je lepo, mislim, meni ni žepa ni u džepu što se kaže, ali mislim da sam juče malo i ubrzao taj proces. Tako da mislim da su moji komentari baš dosta ubrzali taj proces, tako da ako ne uđe u vezu, ispala bi totalni folerant koji zavlači njega na svaki moguće. Zato mi tera da pije možda. A gledaj, traži dlaku i jajetu, tako da vidjet ćemo, možda me ona i demantuje. Pazi, 9 meseci je do kraja, mjesec dana smo tek tu, za sada sam joj karakterisao kao foliranta, ova njena priča sa njene strane mi uopšte ne pije vodu. Totalno kapira šta treba, mislim, s te strane ispada pametno kapira šta treba za reality. Šuć, muć, ovo ono, ući ću u vezu, poklončići, balončići, razumeš, lepi klipovi, je, armija ovako je, onako je. Kapiram prvo mjesto, stotkice u džepu, ćao, a ova budala komentariše na negativan način. Tako da sam ja u ovom slučaju negativac, ali ne onako neiskreno, ja stvarno mislim da je to tako.
ako me demantuje, Bože moj, možda ću ja jednog dana ustati ovdje i reći, e, pogrešio sam. Da li da popijemo sam, svi zajedno čaj u pičku? Rekao sam samo Galetu, to mu svaki dan govorim. Ne želim da ulazim u neke verbalne, bespotrebne rasprave da jedni drugima ponavljamo jedne iste stvari. Mi vrtimo u krug, u svađi jedno te isto. Moje mišljenje ne menjam. Da, mišljenje i stav. Mišljenje ne menjam. Meni je ona polirant, fake, totalno s njene strane, s njegove, 100% iskreno. Jer sam rekao kao juče, stojim pre svojim rečima, njemu uopšte ne treba neka ljubavna priča kroz reality da bi bio nešto aktuelan. Sam po sebi je zanimljiv. Kao što sam i rekao, on je stvorio ceo trip one na YouTube-u, pa kako da ne zna da nasmeje ljude, znači ume na svaki mogući način. Kasnije trend setter. Tako je, ume da komentariše, ume da zasmeje ljude, ne kao poznajem ga pa ga kao hvalim, nego znamo svi ko je Gale u tom pitanju, u tom smislu, tako da mislim da njemu ovo za reality nije potrebno, njemu ovo može samo da odmogne. Ako... E, hajde to malo da objasnimo. Vole ljudi sad, koji tebe podržavaju ili koji oni, nebitno. Da, zato što... Kada kažete nešto na pola, kako to misliš? Anđela, pa Anđela kao Anđela je jako posesivno stojen pri onome što sam pričao još u startu kad sam komentarisao, kad smo još bili kao donekle, kao okej. Okay, ovaj, jako posesivna, preljubomorna, preteška u vezi, to je pokazala u svakoj sezoni gdje je bila u nekoj vezi, tako da... Dobro, ovaj, ti si ljubav, ajde ako tako ja jesam, realno. Ako polazimo... Da, ako polazimo, ali ti misliš da on to neće... neće moći da, neće moći da se prilagodi. Neće moći da se prilagodi. On je druželjubiv, voli da se zeza, voli ženama da baca fore. On ima one, kako mi kažemo, imamo one seljačke neke glupe fore koje mnoge žene ne kapiraju. Misliš ti da će ona njemu dozvoliti da na bilo koji način dobaci slađi ili bilo kome drugom, a on ima baš one fore u kosku. Mislim da će morati njegovo ponašanje u mnogome da koriguje. A ko je uspio Galeta da promeni? Majke ti, ja otkad sam ga upoznao do dana današnjeg, on je isti. Ne verujem da će ona moći takvog da ga prihvati. On je njoj u druženju sada zanimljiv, prezanimljiv. U vezi mislim da će biti nemoj, što on neće moći da prihvati. Ali plus, šta? Kad vidi gas, kad popije, to je pun gas, to je pentranje po plafonu, levo, desno. To ja čekam da vidim. Tako da, kaže ti, u startu se ona ograđuje, u startu kaže, ako mi se to ne svidi... Ali on je pozitivan kad popije. Ne, on je pozitivac, ali je lud kao struja. Mislim, znamo Galeta, mi koji ga poznajemo, to ti je, znači, neobuzan, ne u smislu da napada svaku ženu i to, nego je neobuzan. Da li će ona to moći da nosi na svojim leđima? Ne verujem. Mislim da će mu tražiti dlaku jajetu da ga lipveruje, samo da bi se izvukle iz te priče. Ali, koliko vidim, ja ću da pušim. Daj, donesite flašu vina odmah. A ti misliš da si ti, time što si rekao da ćeš sam sebi, bla, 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 da si ti u stvari njoj dao neki podstrek da ono... Pa ubrzo sam proces. Moram priznati da sam ja neko... Evo, trebaju da mi zahvale ovi ljudi, pošto ja sam rekao niti razvoju, niti spajam, ali ja ću biti kao Uroš. On je, ja sam ga nazvao The Saint, znači on je postao svetac, rekao sam mu da će doći do toga, a meni možete neki nadimak da date samo ne... Pušakis, da ne budem, da. Tako da, ovo to je to. Pušakis! Da. Tako da to je moje iskreno mišljenje. Ne verujem u iskrenost. Ne verujem u iskrenost ove priče, verujem Galetu, ali Bože moj, vidjet ćemo, možda me demantuje i ona. Ali ne verujem. Nek ti dao neku lovu onda ako si ubrzo proces. Pa mislim ono, od stotkice. Ja sam uvek 20% skromno, uvek sam bio skromniša. Menadžerski 20%. Taman jedna glava, to ti to. Šta će? Eto, ja sam skromno uvek bio. Tako da ti je to moje najiskrenije mišljenje. Sad sam gledao da ne budem onako grub i brutalan. Ali u najbližoj formi sam rekao fake, totalno s njene strane. Anđela, ja čujem od tebe do duše. Da, da tebe onako, ono kažem, potkačio, ali je nepoverenje u tebe, kaže da si poliran. Da, ma meni je to sasvim okej. Dođe ovdje, molim te. Nemam uopšte problem sa tim. Iskreno, sad sam njemu rekla, znaš da ja kažem sve stvarno što mislim. Evo, na primjer, za Nenada Aleksića Ša, baš sam mu rekla prije, rekao, okej, Ša, ovo stvarno misliš što priča, moram biti realna, iako se mi često imamo sukobe i to baš onako bude. Čuli ste? Sad ovo stvarno misli što priča i rekla sam mu, uopšte mi nije problem što Ša to kaže što misli, već je problem oni koji to misle i ja znam ko šta misli, ja čute. A čute, bravo! Sad sam mu to rekla. Ja uopšte nemam problem sa ovim. Zašto ne bi rekao? On od prvog dana priča... I transparentni ste oboje po tom pitanju kad se vredi. Da, znači ja što kažem, šta mislim, kažem on isto, tako da mi bi bilo fake da je sad ustao i rekao, promenio sam odjednom preko noći mišljenje, kažem ti, ovo mi uopšte nije problem. Mislim, meni nije problem ni ti što čute, a misle. Jer ja znam što otprilike ko misli, vidi
vidim u pogledu, nego kažem ti, ovo mi je sasvim fair, ima pravo na svoje mišljenje i mene to uopšte ne ugrožava, ni u jednom segmentu. Nego jedino, eto, to mi je smiješno bilo kada on priča za tu posesivnost, mislim, znaš. E, pa, e, to mi je bila simpatija. Ja ne ograđujem u svojoj posesivnosti to, ja jesam takav. I ona se prilagodila tebi. I ona meni, veruj. Da, ja ne. Znači ti vas dvoje se prilagodite, ako si ti u vezi, ajde da kažem, neko ko ima pravo. Naravno, naravno, nego eto, kažem ti, uopšte nemam problem sa tim, kažem ti, ja cenim svakog ako kaže šta stvarno misli, bez vređanja kao sada, to je njegovo mišljenje, da sam folirant, ima pravo da misli to i to je to. Mislim, moje... Vi ti ga razuveri ili ćeš da potrebi? Naravno, moje da se ja ponašam kako ja smatram da treba. Da li će on na kraju sam sebi? Ne znam ja, pa to ja ne znam. To ja ne znam. Šaki po šaki ima. Ja će ona da te uganali. Čekamo onu žurku da vidimo šta će se tu dešavati. Ali to se završi na jednom poljupcu i posle toga ga ostavi kao poljubac. Važi se, ja moram. Ivana, ja ću ponovo ponoviti. Ja nikome ništa obećala nisam. Nisam nikakva očekivanja nikome dala. Šta ću ja da radim? Ja sam slobodan, imam pravo. On je slobodan, ima pravo. Možemo ovako da budemo do jula. Možemo sutra da uđemo. Možemo nikad ništa da se ne desi. Tako da, uopšte nemam nikakvo opterećenje. Vjerujem mi, sad sam totalno opuštena i radim onako kako mislim da treba da radim. I radi to najbolje. Da. Joj, šta hoćeš da naučiš da odrepuješ u desanku, bilo bi vrhunski. Hoću, ako pre toga ne odradim, onda ću da naučim da odrepujem, tako da ovaj potrudit ću se maks. Obećavam. Mićo, ako može, Gale, nalastiš samo nešto na odloženo, može. A ovo bilo prošle zime. Aha. Vrijeđanja i nešto što jednostavno ne dolukuju dvojici prijatelja, da na način kako predstavlja svoje drugarstvo, da puste da ovo ode toliko daleko, da Ša ima katastrofan odnos sa drugaricom svog prijatelja, dugogodišnjeg. Simpatijom. Izvini, samo ću nešto ti kažem. Ti uvek kad govoriš o meni, to moram da ti kažem, ti uvek izbaciš drugu stranu. Ako ja ne poštujem mog druga, ne poštuje ni ona njega, da, niti mene, znači obostrano. To moraš da uvrstiš, znači oboje. Slažem se s tobom. Gledaj, uopšte, znači sve što pričaš u pravu se apsolutno, ali treba meni i njoj da skrene pažnju. Što se mene tiče, ja ruču, mogu da povučem uvijek. Ja sam rekao da ste obojca to dobro, rekao sam i tebi i njega. Slažem se, ali da kažem obostrano. Tako da sada ovaj osmije i ovaj jedno... Gasto se jako inteligentan, jako inteligentan, jako namazan, osmije sarkazam i te kako daje do znanja Ša da će ga Ša na kraju ispušt debelo. To je jako on to govori, jako kulturno, namazano, inteligentno, ja to provadim. U kom smislu biću? Malo ćeš ga oćeš to žetoni i tako dalje. Ako ne kapiraš te stvari, onda ne slušao ništa. Tako da ovaj... Pušen je kusa kroz žetone. Ovdje kažem, to su njih odnosi gdje oni ti odnose ovdje gaje mjesec dana na taj način. Ja ništa nemam protiv toga, to su odnosi njih. Tako, ja kažem da je ona moja drugarica. Nešto radimo pogrešno, ovdje imam veliku račku. Gaštos je pokazao emociju prema Anđeli i želi da uđe u vezu sa njom. To je pokazao, ja to poštujem. Ja to podržavam. Ona to nije pokazala. Ona je... Dala da znam što opet kaže, može, ne mora, ovo ono. E, to su stvari koje smo... E, sada, Gastos, da li bi sada, sad dajem primjer, evo, sutra, oni su prijatelji 15 godina. Ja sam prijatelj sa njom 3 godine. Da. Druga, evo, da kažem druga. Oni kažu prijatelj dugo godina. Evo, sad kažem, da, sutra, da uđete vi u brak, da bi ti zvao Ša u Satove? O, da, dobro pitanje. Što ne bi jebati? Zvao bi ga. Što ne bi jebati? Prijatno da uđenje. Ali ja, prijatno da uđenje. Da, ona slučemo se vidjeti na čija i taj stvar. Ide pješa kao da se bravi. Anđela na sudu sa šansom, treba da dođe na sva zapanje. Možete sva zapanje. Mi imamo žuni izvršenje. Ma še može kod nas? Ne možete. Pravi smo čak i znači balkanski brajnje. Ne možete. Ali ako mi moj drug zove. Može. Ako se njegova supernica ne... Zamisli ovako, ima suđenje Anđela i Šari i sutra dođe njoj na svatbu. I bilo bi samo Nenada za Nenada. Ali veseli se, kući mi. Ali što je Mići to? Što ti je Mići to čudno? Preda prvo kljuni kao preda. I poneste žetone. To zna. Pa i u postojanost tvoje veze. Da. Niko nije verovao. Jeste, Milice, bravo! Eto! Bravo, Milice! Ali sad ću da vam kažem. Sad mu je vidite, svi su ih osuđivali na propast. Pijemo ih, živi zdravi. Ali vreme i emocije. Iskreno.
Malo, ja ću to da učinim. Tebi niko nije verovao. Slušaj, onda naredni dan, prvu i drugu zajedno. Da li ste dokazali ono što ste prezentovali? Nije početak isti, mi smo se na kesa skontali i muvali. On sa mnom, ja sa njim. Ali dobro. Da, da, ali ne može da pljuje po nečim početcima ako se seti svog početka. Da, sve ove što su dobro bili. Neću znam. Kažiš, Akilu. Teta Milice, ja ne pljujem po početcima. Niko nama nije govorio. Vi ste fake u muvanju. Niko to nije. Tek su kasnije govorili kad je ušla neka strana, nemam pojma. Tek su tada govorili da li ona ima emocije prema nekom drugom. Tako da ja ne pljujem po početcima nekim. Ja samo iznosim moje mišljenje i kažem kako stoje stvari. I to na vrlo kreativan način. Dobro. Ok, let's go. Ali ne mogu lažno da kažem, čekaj. Ne mogu ako ne misli. Čekaj, za kraj. Za kraj. U prošlosti. Tako je ova sezona. A kako si ti bio u prošlosti? Najbolji na svetu. Onda ako se ne ukakio. Kakvi ste vi bili? Vi biste to da se svađate. Kakvi ste vi bili u prošlosti? Vi, evo sad, pošto ste takvi kad... Savjetujte devojke da rašine pičke, da pričaju pičke pre neki dan. Kako je to vaše ponašanje? Ne prodajte mi kulturu, ne pričajte o desanki, kad pričate o širenju pizde ovde, tačka kraj. Ne sam tamo zaozbiljno. Ja tamo tako pričate. Ja ću. Ja sam iskren. Jeste pričali o otvaranju pizde i pričanju? Jel jeste? Da, da. Vi ste nekulturni, ne znate što pričate. Evo ti je nesnažni. Kakvi ste bili u mladosti? Kakvi ste bili u mladosti? Vrlo žestoka. Mićo, pitaš me da li bi ga zvao na svadbu. Naravno da bi, jer zašto? Ako smo već na svadbi, mi više nismo polilanti. Kako to Milica tera ljude za šire? Da se izvini njoj i doviđenje. Svašta im je pričalo tu, ja sam grozio. Milice, a zašto da ste to pričali? Ajde da čujemo mi malo Milice. Sorry, molim te, sedi. I pričate o otvaranju. Pa ti je. Edukujete mlade devojke, treba. Nešto ste pričali ovde, momci su bili tu. Kako širi, da širi noge, sigurno žena to... Ste to pričali? Pričali ste da pričali. Kaže da terate devojke, bože, da nešto da širi noge. Šta je pričala, evo reći? Da može, da je ona videla da neko vuku dim iz pička. Da iz pička mogu da vuku dim da probaju to. Milice, demonstrite ovo, molim vas, ovo su strašne optužbe! Nije tako! Kako može tako? Ti si jedan gošetar. Boga mi, ja šoku. Koji ceo dan mene provocira. Ja ne mogu da kapiram ozbiljno. Koji me je juče provocirao i koji me non stop provocira. A znaš šta mi to mi liči? Znaš šta mi to mi liči? Na engleskom gejem. Nije. A ja moram da kažem, ja ne znam. Nemoj da mi se više obraća. Teta Milica govori sve onako, reka kako podiže to nekako. Ovaj mali sada pokaže svoje pravo lice i mišljenje o svima, pa se malo upalila.